Два стратежка бомбардера П-52 Стратофортрес, ратног ваздухоплавства САД, из состава 2 бомбардерского крила у бази Берксдейл у Луизиани, стигла су у неделю у ваздухоплавну базу Михаил Когалничану у Румунии, сообщила је команда Америчких ваздухоплавних снага, која подсећа да су их током лета ка Румунији изнад Баренцовог мора пресрела два руска авиона. Распоређивање два америчка бомбардера у румунској бази значи да ће први пут амерички стратешки бомбардери полетати са територије Румуније. Пише сајт Авиационист. Подсећања ради, Михаил Когалничану је у процесу обновљања и ширења, а у плану је да ово постане највећа НАТО база на европском континенту, појашњавајући јучерашњи догађај изнад Баренцовог мора, Америчке ваздухопловне снаге у Европи саопштиле су да, док су летели у међународном ваздушном простору и у складу са међународним правом, Америчке авионе П-52 пресрела су два руска борбена авиона изнад Баренцовог мора у неделју око 8 часова по средњоевропском времену. Наводи се да Амерички авиони нису менјали курс због пресретања и наставили су по плану лета без инцидената крећући се ка ваздухопловној бази Михаил Когалничану. Током ангажовања у Румунији, авиони П-52 ће деловати у оквиру 20 експедиционе бомбардерске ескадриле и интегрисаће се са савезницима НАТО и другим међународним партнерима ради ускладживања способности и обезбеђивања безбедносних обавеза у области одговорности Америчке војне команде у Европи. Што значи да ће Амерички стратешки бомбардери први пут полетати у мисије из Румуније.